Итак, типа, добродошли у моје видео, не могу се навестити никако. Као што видите по наслову, данас оне погађају херцеговачко-босанске ријечи, или босанско-херцеговачке ријечи, небитно. Оне су рођене далматинке, а ја сам Богу хвала рођена херцеговка, тако да кад сам тек дошла њих дије мене, апсолутно ништа нису разумеле, нити ја њих. Пола тога смо научили, нешто и нису. Тако да ће ја данас њима давати неке босанско-херцеговачке ријечи или фразе, a onda će morati pogađati što je to u stvari. Možda ćemo ići na bodove, možda nećemo, vidjet ćemo kako će se igra odvijat. Svrha svega je da se zabavimo. Čestim vas dan. Šta? Već je falila sve. Uglavnom imam tu zapisane neke riječi, pa ćemo to odraditi. A da ti meni ne vidiš, malo se naprijed. Hvala, Alice. Odlično. Prva riječ je šteka. Šteka, Keša. Šta? Ja bih rekla to utičnica. Ne, šteka. Šteka, pa to je kada imaš štek nečega kao, jel? Krpa. Ne. Baš šteka, baš ona kao šteka. Šteka, kvaka. Bravo. What? Bravo. Kvaka za, ili ona, kvaka za vrata, to je šteka. What? Mhm. Penđer. Svića. Luster. Lampa kao. Penđer. To ima u svakoj kući, u svakom stanu. A onda se to lampa. Penđer. Vama je to lampa. Ali nije penđer lampa. Pećnica. U svakoj kući. Žarulja. Ne. Pa krevet možda. Ne. Penđer. Svijeća. Ne. A kada ja mislim u nas? Penđer. Ne. Penđer svijeća kao. Penđer je prozor. Otvori taj penđer, ne govne izađu. What the fuck? Da. U nas to ne radi. Kutlača. To je ona kuća. Kaciola, sad ovdje kaže, da. To je za juhu, za neke... džezva. Ono za koguma. Da, kako to kažete? Koguma. Koguma. Ja kažem kogula. Ti li sad kažeš krivo? Dobro, to ajde znaju. Saksija. Saksija? Šta je saksija? A znate, ja mislim da sam vam milijun puta govorila jer nisam znala kako se u vas to kaže pa ste mi vi rekli. Sad znam. Saksija. Da. Saksija. Pa neki ono... Saksija! Ne. Saksija. Saksija. Brate, ne znaš kafe. Saksija vam je pitar gdje se sadi cviće onaj. Pitar. Pitar, pitar, da. Pitar. What? Da, da. Čaršaf. Ili čašaf. Čašaf, Isuse, jel to onaj... Čarof. Jel to ono... kao onaj čarlić? Nije. Nije, nije. Čačak ili čačak, sejme, kako pođe. Da li to deka možda? Slično, ali nije. Lanka pokrivač. To vam je posteljina. Ili ono što se pokrije s njom. Dobro, pa bila sam blizu, pa je deka. Ali nije baš deka. Šnal. Nalo ko sada, španjica. Opa, dobre su, dobre su. Ovo je više izraz, kao bezbeli. Kako? Bezbeli. Bezbeli? Bezbeli da je tako. Pa sigurno. Sigurno, da. Da. Sigurno da je tako. Bez bele, bi ono bilo kao bez para. Bez bele. Bilmes. Bilmes znači što se maže, jel? Bilmes nešto što se maže! Ili ono neki builder. Bilmes, bilmes. Bilmes. Baš si bilmes. Pa neki debil. Debil, da. Sve vam prestao govoriti ove frazi u rečenicama jer ono što služite. Po vas dan. Cili dan. Cili dan. Ahaha. Čeif. Kako? Čeif. To je ono uživan. To je ono čeif im po vas dan. E, to sam tila reća, ne čuftim sam rekla. Fajda. Ja brata ništa ne. Nema fajde. Pa nema brige kao. Ne, nego borba kao. Nema fajde. Nema frke. Nema razloga. Nema. Nema stresa. Nema fajde. Fajde. Nema fajde, fajda. Fajda, pa to je bilo kao ono... Nemaš konta. Nema svrhe. Fajda je kao svrha. Haman. Kako? Haman. Tam. Haman? Pa to je ono neka toplice. Što? Haman, to je ono... Haman, pusti me na miru. Haman, ono izgleda. To, ajmo reći, pojaša to kao izgleda, ajmo reći ono. Izgled? Haman je to tako ono. Pari. A, kao ono. Ajmo reći ko pari, nešto u tom stih sam da nije točno baš prevest. Bešika ili beša. Ono za to je za pene, ona koljeka, da. Koljeka, da. To su ljudi tako kaže. Bljutavo. Pa ono ružno, kao ono, nema okusno, da. Čamiti. Kao ono, da.
Ili ka, a mora se čamiš po 3 dan, ka može i ka negdje biti samo kuću. Dan čekaš, ili dan čekaš, kao predugo čekaš nešto, da, čamim, čamim se ono. Ja 4 sata čamim čekajući ko budala Magdita od jutru si smo stara, od kad sam došao jesam li neuroza. Der. Dedera. Gotovo, ono kad na primjer u kafiću, ono... Zora dolazi! Kraj programa, prekid programa, kao. Hablećina ili habula. Kako? Hablećina ili habula. Povraćotina. Nije. Niko? Baš ti hablećina. Baš ti gluba, je. Baš ti habula. Kao ono, nešto dobro smisla. Ka debil, kreten. Uvijek meni se okrene, meni kao je baš. Hablećina nju je habula. Da bude fej. Odvrani. Pošteno. Kaca. Kaca? Kaka? Kaca to moro. Kaca moro. Kada neko potopi, jel? Ne. Kaca. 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 To je stvar. Kaca. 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 Vida. Ne. Vida. Kaca vam je ona duboka, velika, kao... Teča. Posuda u kojoj, na primjer, nemoj reći stavlja se grožđe, ono, ili tako nešto. Dijelo. Ne, velika, kao, znači ovako može biti ona bačva kao. Kao u tom stilu. Kao ona, baš ona dobrve, kako se ono zove, kako mi je to može biti plastična, nebitno. Ja to ono zove. Jel ono, to ono u čemu držiš ili vino, nešto? Šta? Možeš u tome neža vino. Pa grođa. Možeš bilo sve, ali bilo šta, ali većinom kao voće i tako te stvari. Kinđuriti se. Nakitite ka. Nakititi se, da. Kao pretvjerano, ono sad baš nakita svega, kao. Zakocenila se. Posramila. Šta si se bona zakocenila? Kao skinila. Nije. Kao ono zakocenila, ono od crkla, ono od smijeha. Zakocenila se od smijeha. Zavarila je. Makaze. Škare. E, bravo. Kamen papir makaze. Šerpa. Kako? Šerpa. Ona posuda. Ne, nije to nego povrće. Šerpa. Šerpa je ona... Šerpa je povrće. Ali šerpa nije teča. Šerpa je teča. Aha. Lonac, kako god. Ja sam sam odaj pol. Odalamicu, odalamicu. Udarit. Kao udarit. Da. Opanci. Opanke, one stare kao one robe. Robe. Kao ono patike, one stare kao cipele, one naš. One crne kao gumene, da, to su opanci. Peksinav. Kako? Peksinav. Baš si peksinav. Ajme, fuj ka šporan. Da, prljav, peksinav. Šporan. Baš si peksa, ono, prljavica. Šporak. Sikter. Sikter, pa dva. Revoluciju da naši. Revoluciju. Sikter. Sikter. Kao, ono, mrš. Mrš. Sikter. Makse. Usapunjati se. Kao, smrdice. Da! Zadrt. Zadrt. To, ono, kad je... Kad je neko zadrt. Nego kada neko zadrt. Zadrucan, tako je. To je sve što se tiče današnjih riječi. Ovo smo ovo rasturili. Rasturili. Ovo puno sam dobro čak izdala. Viš ko te sluša? Ono. Bosna po. Nešto jeste, nešto niste. Bosna po. Bosna. Ja se više nisam mogla sjediti riječi. Jer smo to malo prije sam to smislila ono u sekundi. Ali ako se vi možete sjediti još nekih bosansko-hercegovačkih riječi ili nekih izraza naših, slobodno mi pišite dole u komentare ili u DM na Instagramu. Tako da ću u drugom dijelu pisati te vaše riječi i pozdravljati vas. Cure, nešto ste naučile. Da. Nešto ste već zaboravile. Slak. Bilo bi dobro da ja pogađala materinske riječi, ali tu bi rasprila realno, tako da nema smisla. Mi bolje učimo. Iako ja sam dosta naučila od tebe ovih riječi. Istina, istina. Znala sam tekst. Ajde, džaka, šuti. Ajde, šta je saksija? Aj, džaka, aj, lakši. Šta je saksija? Džaka, šta je saksija? Saksija, Isuse Hriste. A me sam to pozdravila. Saksija zna. Eto kako uče. Saksija je ona... Ne, kaca je ona... Teča. Kaca je ona velika. A šta je saksija? Je pitar. Well done, guys. To je bilo sve što se tiče ovog videa, drago mi je što ste gledali, a mi se vidimo u nekom idućem. Ćao! Čej, Fimo, vas dan! Čej, Fimo! Ćao! Ćao, Đaka!